Cene proizvoda na pijaci trenutno su iste kao i prošle godine u ovo doba, kažu prodavci. Naši sugrađani koje smo jutro zatekli pri kupovini imaju podeljena mišljenja, neki smatraju da su one odgovarajuće, dok drugi pak misle da za neke proizvode cene mogu biti malo niže. Gotovo svi kupci kupovinu osim na pijaci obavljaju i u marketu, jer na taj način, kako kažu, prate i akcije. Neke cene su realne, a možda su neke i previsoke. Tako da ja kupujem i na pijaci i u marketu, gde gledam u stvari gde su akcije, pa tako kupujem nekad na pijaci, nekad u marketu. Kupujem kombinovano, gledam gde ima povoljnije cene, isto tako i na pijaci. Ima gde su cene povoljne, ima gde su, boga mi, znači ima razlike u cenama, ali moram da gledam uvek i kvalitet. Mada moram priznati da mnogo puta kad kupujem, kupujem kod ljudi gde su prijatni i gde su susretljivi. Na pijaci ovaj do pola u pijaci i onda ovde i tamo. Cena se odgovarajuće. Prema rečima prodavaca, kupci ne uzimaju toliko proizvoda kao ranije. Svako sprem svojih mogućnosti kupujete, tako neki uzimaju kilogram nekog voća ili povrća, neki po pola kilograma, dok pojedine vrste proizvoda uzimaju i na veće količine. Kako bi zadržali svoje kupce, neki od prodavaca daju popust na veće količine robe. Kupuju, ako je dobra cena, to stanu i kupuju. Ako ne, svako gleda svoj džep, svaki kupac. Gde mu je jeftinije, tamo stane i kupi. Od mene krompir nose i na više. Primjeri, nose i 5 džaka, 6 džaka, neko nosi na pola kile, zavisi. Ili jabuke, na gajbu ide po 40 dinara cena. Ako nosiš na gajbu, to odmah ima manje cena odmah. Ili kupus od 25 dinara, ako nosiš primjer na gajbu, to odmah 25 dinara kila. Cene na pijaci kreću se od 40 dinara pa na više za kilogram krompira, za domaći beli luk od 300 do 400 dinara, kupus 30 dinara po kilogramu, za šargarepu od 50 dinara i ljuta paprika za 10 dinara po komadu. Za kilogram grožđa potrebno je izdvojiti najmanje 80 dinara, za jabuke 40, a za kruške 100 dinara po kilogramu.